slušaj. Jao, ako je... Brko, ti pokušaj, idem ja nešto rešim. 10-5. A šta da čekaj, Brko, alo, vidi ovdje budala. Di ode bre budala, pičku materinu? Gde je otišao ono, majko moja mila? Aj, ovaj je otišao, a nije valja otišao. nego da je od tostera. Ja i Biljana... Au! Ne, tačnije i ona završi s mikrokalosnom i ništa. Da, i nešto krene da smrdi u kućino zagorelo. Ja sam se ispovraćao sad ko zmaj. I smrdi. Evo ga. I još ulazi Teodora i kaže... Ne, čekaj, i meni Vanja... I ovo moje smrdalo, pustio sam vodu jedva. Ali sam se ispovraćao, ljudi. Majke mi, ko da sam pio 10 dana. Stani, Deliću. Boleština. Deliću, uđi u chat, Deliću. I meni Vanja kao, Biljana, jel osjećaš nešto? Kao, ja kažem... To sam ja povraćao, provalila je. Kao da... I dolazi Teodora i ulazi i kaže, ljudi, šta si to zapalila? I mi rekao, nemamo pojma. Zapali gran. I na kraju bio toster. I Teodora zatvoren.